Žena dolazi kući i kaže svom mužu: "Sjećaš se onih glavobolja koje sam imala sve ove godine? E pa više ih nemam." "Nemaš više glavobolje?" pita muž. "Šta se dogodilo?" Žena odgovori: "Prijateljica mi preporučila da odem do hipnotizera. On mi je rekao da stanem ispred ogledala i dok se gledam da ponavljam: nemam glavobolju, ja nemam glavobolju, ja nemam glavobolju." Upalilo je. Glavobolja je nestala. To je divno, kaže muž. "Znaš, ni ti nisi bio baš vatren u krevetu proteklih par godina. Zašto i ti ne bi otišao do njega i proverio može li ti pomoći?" Muž se složi s idejom. Nakon par tretmana, muž dođe kući, strže odeću sa sebe, podigne ženu i odnese je u spavaču sobu. "Ne miči se, odmah ću se vratiti." Ode do kupatila, vrati se za par minuta, skoči u krevet i vodi ljubav s njom kao nikad pre. Kaže žena: "Ua, to je bilo predivno." "Čekaj malo," kaže muž i ode još jednom do kupatila i vrati se u krevet na drugu rundu koja je bila još bolja od prve. Ženi se zavrtelo u glavi. Kaže muž opet: "Ne miči se, odmah ću se vratiti." I ode. Ovaj put se žena polako na prstima došunja do kupatila da vidi zašto joj muž stalno mora odlaziti tamo. Proviri kroz vrata i vidi njega kako stoji pred ogledalom i govori: "Ona nije moja žena. Ona nije moja žena. Ona nije moja žena."